Dobroveče, dame i gospodo, ja sam Eufrat iz Prti BG-a. Sinoć mi se desila neka neverovatna stvar, nisam mogao da verujem. Imali mi neki koncert sinoć, i te gazda hoće da nas plati, i te neće da nas plati. Krenu mikrima, šta smo dolazili, šta si mi nagovorio, tamo, vamo, krene neka rasprava. I tu se mi pođapasmo nešto, vamo, namo, kad ulazi neki mali, i razdvoji nas mali, krene nešto nam priča. Ja se zbunio, vidim neki čudan mi osjećaj, sad sam se naježio, ne znam kako, zbunjen. Međutim, mali krenuo da nam drži lekcije, krenuo da nam objašnjava neke stvari. Ja gledam levo, gledam desno, nikoga ne prepoznaje, nešto, zbunio sam se totalno. Međutim, ovaj kaže, daj bre, slušaj me, Eufrate, debilo, i ja provalim. Kako je to rekao, to mi se nije desilo da me niko tako zove još od Moskrija.